Ja ću sad samo napraviti mali uvod šta ćete sada čuti. U ovom bloku predavanja od skoro sat i po vremena, tačno sat i po vremena, jedan od najboljih saradnika u Srbiji koji ima najviše prodanih biznis modela i koji, rekla sam već i na početku na uvodu, je zaista neko koji je u prodaji ekspert, će vam pričati prodajni razgovor. To je čovek koji ima liderske potencijale, to je čovek koji sebe svakodnevno nadograđuje čitajući mnogo knjiga, ali ne samo da ih čita, nego ih i primenjuje prvo kod sebe, pa onda i u praksi kod svojih ljudi. I sigurna sam da ćete imati mnogo toga što ćete poneti odavde kao savete i preporuke od njega. On je u petoj karijernoj poziciji, moram da kažem, srce mi ne izdrži, moj najbolji saradnik svih vremena. Bogoljub Milinković, kolega! Dobar dan i sa moje strane. Jeste čujemo dobro tamo u zadnjim redovima? Super. Danas ću vas, većinu od vas, razočarati. Evo, neću pričati ono što vi očekujete od mene, a to je da vam taksativno navodim kako se radi prodajni razgovor, nego ćemo pričati onome, pošto stalno sam na terenu i držim prezentacije, pričat ću vam onome što vam fali tačno u radu vašem na terenu. U toku Fraletovog i gostinog izlaganja sam osmislio nešto da vam kažem novo koje nisam pripremio i to sam zapisao pa ću se služiti i nešto ću vam interesantno reći. Kad sam danas dolazio ovde na ovaj seminar, na naplatnoj rampi ovde Novi Sad, Beograd, sam naišao jednu saobraćajnu nesreću. Molim bih gospođu Tanju koja je danas došla sa mnom da ustane. Ove gospođe, hoću vam kažem kako usred svakog problema krije se šansa. Gospođa Tanja je bila u tim kolima u BMW-u koji je učestvovao u toj saobraćajnoj nesreći. Srećom niko nije nastradao. I ja kad sam stao, bio je dugačak red na naplatnoj rampi, jedan mi je momak vikao, Bogoljube, možete povesti moju mamu. Hoću da kažem koliko je dobro poznavati Bogoljuba i raditi SNET, i ako si tako nešto desi, stigneš na vreme na seminar. Usput sam pitao gospođu Tanju iz čije strukture, ona je rekla iz strukture gospođe Ljije Krasmanović, ja sam rekao gospođu Tanji, ja sam dušen sa gospođom Ljijom Krasmanović koja je moja paralela, ali ono što poštujem kod gospođe Ljije Krasmanović ima fantastičan mladi tim saradnika i ja želim vas da sledim. Molim da ustane sada gospodin Predrag iz Kruševca. On je od danas jedan moj veliki prijatelj. On je danas meni ovde prišao i rekao mi je, Bogoljube, na današnje predavanje sam došao zbog vas da vas upoznam. Tako da vam hvala što ste došli danas i srećan sam u tome što imam novog prijatelja u Kruševcu i ovaj čovjek je uradio 5 biznis modela i ja sam rekao da ćete biti pravi naslednik Bogoljuba Milinkovića. To vam iskreno želim. Molim bih gospođu Iboju da ustane. Ovo je moja komšinica koja je danas ovde stigla, već je bila puna sala, je li tako? I onda meni rekla tamo, ono muglo, kaže, Bogoljube, jako sam besna, nema mesta gde da sedem. I kažem, to je moj direktan saradnik inače. Ja kažem, gospođo Iboja, okrenite način razmišljenja. Kažite, super što nema mesta da sedem, eto, meni je šansa da sednem ovde u prvi red i vidite kako iz negativno dođete do pozitivne stvari, tako? I želim još posebno da pozdravim jednog čoveka koji je meni mnogo pomogao u razvoju moje karijere, čoveka koji ceo moj tim u Beču prosto, mala reč, reći obožava. Želim da ga svi strašno pozdravimo, našeg bivšeg direktora Srbije, sada novog direktora Slovačke i novog osnivača naše SNET Akademije, gospodina Dragana Ličinjara. Moram da mu dam par reći. Čestitam ovima koji su prvi put danas ovde, da odnosi aplauz za njih veliki! Eto, posle nekog rada od 1. augusta
2012. do 17. juna ove godine sam bio u ulozi direktora SNS Srbije AD. To je naš koncept bio sa dr. Nikolom Čankom, Rago Fratrićem, Robertom Paušićem, da se akademija osnuje, da radi. Mi smo zapravo, dr. Nikola Čanak i ja, od 17. juna ove godine smo u ogranku SNS akademije predstavljeni tvrdu. Imamo sad šansu i zadatak i izazov da napravimo nešto novo, koncept koji će ići od slovačke kompanije. Nisam direktor slovačke firme, da ispravim samo Bogoljuba. Znači, slovačke kompanije direktor je gospodin Peter Kulhanek. Ja sam samo u konsulting ugovoru od SNS tvrda sa dr. Nikolom Čankom. Počinjemo od 1. augusta, imali smo ove dane pripreme. Znači, edukacija kadrova, početak posla, znači jedna postavka firme i bit će početak, sami početak izazov da napravimo nešto najbolje što može, da ćemo ići redom od Slovačke do druge zemlje. Toliko od mene za sada, da ne oduzimamo vreme, hvala lepo, puno uspeha svima želim, hvala. Ništa, da se predstavim malo detaljnije, 49 godine imam, više od 20 godina iskustva u direktnoj prodaji, o MLM-u imam iskustva čak 2 godine koliko se bavim SNS-om. Prvo pitanje koje želim svima vama da postavim, da li vi želite da budete vlasnici vašeg života ili želite da bude vlasnik života neko drugi? Sa svakim tim, svako jutro sa tim pitanjem sam se budio kad sam radio nekada u domu zdravlja u Bečiju. Šta je poenta kada se neko bavi prodajom? Svako želi da zaradi što više, za što manje vremena i u što manje stresa. Ja sebe nazivam ovim turističkim vodičem, znate zašto? Evo, mlađi ljudi, možda se neće sećati tog perioda, ali ću vam napomenuti da sam ja počeo da se bavim direktnom prodajom 1990. godine, kad je bilo doba Ante Markovića, ovi se stari sećaju. To doba je bilo kada ste mogli od jedne plate iz društvene firme da kupite jednu garnituru ANC posuđa. I nikada više tako vreme nije bilo. Kako su godine išle, 92. su bile sankcije, pa su ljudi me ubijali da odlaze na ratišta i tada smo uspevali da prodajemo. Tada su na prezentacijama bili samo žene. Muškaraca nije bilo. 93. je bila velika inflacija. 94. je bio 1 dinar i 1 marka. I tada smo prodavali. Do bombardovanja, nakon toga, znači, bio je onaj period, kako se reklo, kako se tada govorilo, period sankcija, on je bio 2000. period tranzicije. I onda kada gledam moje stare sveske gde sam zapisivao sa naših semjera gde smo išli, većinom su stanici odgovarali i kaže da ne mogu da prodaju zato što ljudi nemaju para. I onda ćemo prilikom pokazati te sveske i te beleške koje sam tada vodio. Zašto kažem za sebe da sam turistički vodič? Zato što sam prošao sve te periode života, kad su bile i ovakva vremena i onakva, i uvek se moglo prodavati. Kako treba da zamislite ovaj naš posao? Kao da se spremate za olimpijske igre. Kad su olimpijske igre, koliko godina je razmaka? Super. Šta prvo treba da uradite pre nego što hoćete da učestvujete u olimpijskim igrama i da osvojite zlatnu medalju? Šta prvo treba da uradite? Moja grupa zna, vi ćutite, obično to niko ne pogodi, znate. Kvalifikacije? Ne. Čudi me, toliko ljudi niko da pogodi. Prvo se morate opredeliti da li hoćete da osvojite zlatu medalju na zimskim ili letnim olimpijskim igrama, tako? To je prvo. Šta je drugo što morate uraditi? Morate naći disciplinu kojim ćete se baviti, onda naći jednog dobrog trenera, onda uzeti iz te sportske discipline silne knjige i 5-6 knjiga i proučiti dobro tu oblast i tu sportsku disciplinu, onda dalje krenuti da se takmičite na malim takmičenjima da bi tempirali formu, da uporno trenirate i tek onda ćete možda za 4 godine osvojiti neku medalju, možda zlatno, tako? Neka podignu ruku ljudi ovde koji su duže od 20 godina u MLM-u. Super. Znači, malo nas ima, znači, velike šanse ispred vas da se sada prijavite za olimpijske igre, odaberete koje i da krenete po zlatnu medalju. Dalje, radeći direktnu prodaju dugo godina, sam uvideo da mnogi ljudi koji dođu u ovaj posao, ovakvu vrstu posla,
žele da budu uspešni, da uspeju da prodaju. Nažalost, jako mali broj ljudi uspe u prodaji i uspe da izgura posao do kraja. I kada izađu iz tog posla, nikada ne postave sebi pitanje zašto sam ja i zašto iz toga, uvijek upiru prste nekoga drugog, ali tako? U stvari, treba poznavati pravila u prodaji koji se treba strogo držati. Reći vam nešto za sebe isto. 1992. godine sam odlučio da napustim društvenu firmu, da u mom životu se bavim samo prodajom najskuplje posuđe na svetu u gradu od 18.000 stanovnika. Tad bi možda i manje. To je bila tada hrabra odluka i nikoga nisam slušao sa strane kojim je govorio nemoj se time baviti, kako ćeš preživjeti i tako dalje. Tada sam krenuo ja na olimpijske igre, uzeo sam knjige i počeo sam da radim na sebi. 2012. godine, kad je gospodin Nemanja Jovčić bio u Ljubljani kod mene i kad mi je predočio ovu poslovnu ideju, sam rekao sebi, znači, tu je taj biznis model najbitniji i da se najbrže napreduje u karijeri, pa to je otprilike kao garnitura ANC posuđa, a pošto sam 92. doneo odluku da se bavim samo prodajom, da živim od toga, naravno da mi je 2012. posle 20 godina to nije bio problem. Eko tehniku će me naučiti Željka Jovčić, koji je bila jedan najbolji prodavača u AMC-u, naučit će me i to ću samo primjenjivati. Kada naučite pravila u prodaji, možete da odete na kraj svijeta, vi ćete se snaći u bilo kom poslu. Dok ne naučite da prodajete, sve će vam biti teško u poslu. Pogotovo u našem poslu. Ako mi ne znamo lično da prodajemo dobro biznis modele, kako ćemo naučiti naše ljude? Dalje, kada govorimo o uzimanju preporuka, učili smo od Roberta da treba te preporuke kvalifikovati. Ja bih rekao da treba kvalifikovati svakog čoveka s kojim počinjete da radite ovaj posao. Zašto vam to sada kažem? Kada počinjete raditi ovaj posao, sigurno sam da jedno 99% ovde vas u sali, i ja sam takav bio u početku, tražimo ljude koji su nižeg društvenog sloja, po našem mišljenju, ili ljudi koji su slabijeg materijalnog stanja ili ne znam čega, ispod nas. Jer se dešava to kod vas. I se krenuje da tražite direktore neke uspešne ljude. Zašto je bitno se baviti ovde uspešno prodajom, uraditi što pre biznis model? Ako uradite to što sam ja uradio, odmah u prvom mesecu zaradite nekih u prosjeku 200.000 dinara, tada vaš nivo samopoznanja poraste i onda kažete sebi. Kad je vaš nivo samopoznanja visok, tada vaša urođena slonost, da ne zovete ljude većeg ugleda i autoriteta u vašem gradu, počinje da iščezava sve dok ne stane. Zašto? Kad imate, na primjer, zarađenih 200.000 dinara, to je taj sam primjer uzeo, i tada idete kod nekoga da razgovarate. I kada mu to pokažete, vi možda mislite da je on veoma uspješan sad u tom poslu, da jako dobro zarađuje, a njemu je baš upravo kriza, ali on njegov stav vama to ne pokazuje. I kada vi odete od njega, on će vam početi da razmišlja o tome. Zato je bitno da naučite pravila u prodaji, da što pre napunite vašu kancelariju sa parama i tada možete ići kod nekog čoveka da pričate sa njim. Kad je ona prazna, ko će želiti da vas sluša? Pogotovo ako taj čovjek ima neko mišljenje o vama da ste vi niste uspešni bili u nekom poslu koji ste radili i vi nemate to da mu pokažete, kako ćete ga sponzorisati? Nikako. Dalje, kada pozivate te ljude ili uopšte kada primate poziv, pokušajte ovo da trenirate. 90 sekundi i prekinite razgovor. Žurim, i ako zove on, i ako vi nekoga zovite. To je poslovno, na primjer. Kao što sam je rekao, kad naučite prodajete biznis model, možete tako i naučiti druge ljude. I ovo je najbitnija možda stvar. Dok ne naučite da prodajete vi direktno biznis model, jako ćete sporo napredovati u našem poslu. Što Robert kaže, može se ovdje krenuti s jednim profitnim pravom, sa dva ili tri, ali evo, svi znate koji se družuju u poslu, koliko je to mukotrpan rad i koliko je to spori rad. Ako se sami sebi kažete, ja ću to da naučim, tražit ću ljude u mojoj višoj instruktorskoj liniji, ako nije moj direktan instruktor, taj koji će mi naučiti, naučit ću to da radim, trenirat ću mjesec dana sa ciljem da napuni svoju kancelariju sa puno para, i tada mogu otići na teren da tražim malo uspešnije i kvalitetnije ljude. Znajte, ako hoćete ovom poslu brzi napredak i puno para, vi ste taj koji morate prvo to da naučite da savladate. To je isto što je danas Željka u uvodu rekla, isto je samo čista tehnika da se to nauči. Ja ću danas malo o tome pričati kako ja to radim.
Dalje, također svako od nas prvenstveno mora znati razlog zašto se on bavi uopšte ovim poslom. Šta se dešava kod nas u našem poslu? Mi imamo u životu, možda imamo spoljne utjecaje ili spoljne motivacije, možemo da imamo i unutrašnju motivaciju. Šta je spoljna motivacija u SNET-u? Kada nam Robert kaže, imate duplirane bodove ovog mjeseca, je li tako? Ili ne znam, takmičarska binarka ili turbo vinjet invest, ne znam koja je akcija, to je spoljašna motivacija. Šta se dešava kada ta spoljašna motivacija prođe? Vi morate se vratiti u unutrašnju, a unutrašnju možda nemate. Ja ću vam primjer kako sam ja kao dete još naučio da se unutra motivišem. Bio sam dete od 9 godina i rekao sam mom tati, tata, ajde mi kupiti mama bicikli, kupite mi bicikli, nemam bicikli, svi se moji drugari voze u komšiluku. Kaže mu tata, sine, mama ne radi nigde, tata radi u četkari, nemam sine para da ti kupim. Ja sam tada počeo razmišljam kako ja da dođem do bicikla, ja sam se igrao napolje i kažem moj drugar, znaš, idemo mi deca, možemo beremo metlice tamo u okolini Bečeja. Ja dođem kući, mama, ja bih da berem metlice da kupim sebi bicikli. On kaže, idi. Kupila mi neki beli šešir da ne udari sunčanica i jedna metlica. Šta sam radio? Brao metlica sa 9 godina, postigao sam cilj da kupim sebi bicikli i naučio sam od malih nogu kako da stvorim u sebi unutrašnju neku motivaciju. Tog sam setio danas kad sam dolazio ovamo. Šta mi treba da radimo u našem poslu? Da kod svakog našeg saradnika koji hoće ozbiljno da se bavi ovim poslom, pronađemo šta je to u njemu, unutrašnja motivacija njegova, dodamo mu spoljašnju motivaciju koju svakako imamo u SNET-u i možemo da ga vodimo veoma uspešno. Ja sam neki dan bio u Subotici kod jednog bivšeg saradnika, za njega ćete tek da čujete sada. Kad sam ga pitao šta je tvoja motivacija, on je otišao totalno u neku drugu krajnost, prodaje neke parfeme i tako dalje. Ja sam je pronašao, znate kako sam pronašao motivaciju? Rekao sam, došao sam, znaš šta ću u ovom gradu napraviti, hoćeš sa mnom ili nećeš. Pošto on prošao put sa mnom, bio je jedan od najboljih u poslu, i otišao kući i počeo da mu crv radi, došao je nazad i kaže, ja bih sad ipak da radim sa tobom, jel da? Pošto znam da ćeš ovdje napraviti veliki posao. Ja sam Robertu rekao, koja je bila tu sada moja unutrašnja motivacija kod tog čoveka? Novi grad, novi ljudi, to ćemo kasnije još malo detaljnije pričati, to je ono što mene motiviše. Ne treba meni Robert da neku spoljnu motivaciju da ja krenem da radim. Ne. Ja želim da napravim nešto u nekom novom gradu, ne? Dalje. Šta je u stvari definicija uspeha u našem poslu? Vršenje pozitivne uticaja na živote drugih ljudi. To mi radimo, tako? Sad ću nešto nacrtam na tabli. Nešto što sam smislio, odmah da znate, pošto puno čitam, svako jutro u 6 sati radim na sebi, sve što vam danas pričam, to je sve originalno Bogoljub Milinkov. On nikoga ništa ne prepisuje, nego iz knjiga i predavanja koje gledam, uvijek dobijem neke jako dobre ideje, to moja grupa jako dobro zna. I često me pitaju, kako se ti toga setiš? Ja kažem, to se zove sinergija. Čitaš, pa ti se rađaju neke nove ideje. Molim vas, moje dva stranika za pomoć za tablu približimo ovdje. Vi koji ste tamo, imat ćete ovo na snimku ili se ustanite pa dođite ovdje pa gledajte što pišem. Ajde, je na sredinu dobro za vas tamo? Stavi na sredinu, Vlado. Ajmo. Evo ga. Ovo me god sada Dovanović motivisala da malo crtam, jel da? Tamo sam naveo da mi vršimo pozitivne uticaje na druge ljude u našem poslu, tako. Pošto mi u našem poslu, kada nam dođe čovjek, ne poznajemo ga jako dobro, vremenom ga upoznamo ko je kakav. Evo mi jedan izvanredan savjet koji vam preporučujem da primenite i olakšat će rad u našem poslu. Napravit ću jedan ovako vertikalnu, jednu horizontalnu liniju. Svi napravite tako, ajmo. Iskoristite ovo i učite vaše nove ljude koji će biti tu za godinu danas sa vama ili ne znam već kada. Ovdje napišite visoko, ovdje napišite nisko. I ovdje stavite visoko skroz desno. Sa strane napišite svest naših saradnika ovdje ovako. Znači ovdje je svest
Niska svest, visoka svest, ili tako? Znači, niska svest, visoka svest. Dobro? Dole napišite realizacija. Ili učinak u poslu, tako? Super. E, onda ćemo ovdje dodati ovako, šta se od nas traži u poslu? Traženo. Ovdje ćemo staviti ovako, do, da, to. Traženo dodato, pa ćemo to ovako. Onda lepo ovdje stavite sa strane ovako. Ovdje je svrha vašeg posla i života. Ovdje stavite proces kroz koji vi prolazite. Tako? E, možete da me pratite ili idem brzo? Molim? Ustanite tamo pa stanite, kad nešto hoćete, put nađite, stanite tamo pa gledajte. E sad ovako, e sad imamo 4 tipa saradnika koji se pojavljuju nama u našem poslu. Prva grupa, a vi ćete, svako od vas će sebe prepoznati gde se ovdje nalazi. Prvi tip saradnika su ovdje birokrate. Birokrate. Šta oni imaju, kad gledate po ovom dijagramu? Imaju samo traženu ili nisku realizaciju, imaju nizak nivo svesti u našem poslu. Da? Znači, birokrate. Ko su ti ljudi? Kako ćete ih prepoznati? Ljudi koji nemaju unutrašnju tu samomotivaciju, ljudi koji su stalno im treba energija, stalno treba neko da ih gura, oni će biti izvredni u nekoliko stvari. Ako njima će, dajte da naplaćuju karte na seminaru, dajte im da prodaju knjige, dajte im, na primjer, da slikaju na vašim prezentacijama, dajte im nek stavljaju neke slike na Facebook. To su ljudi u procesu. Obično ti ljudi, birokrate koji su u našem poslu, šta njih odlikuje? Pošto nemaju svest i ovaj svrhu ne razumiju, njih odlikuje to što malo zarađuju kod nas, ali tako? I stalno im fali pare, ali da? Onda im vi pomozite, kažete ovako. Čim zaradiš neke pare u firmi ili u ovom poslu, 10% odvoji sa strane. Zašto 10% da odvojiš sa strane? Zato što, pod broj 1, kad ti dođu hitni neplanirani troškovi, imat ćeš iz čega da platiš. Kad ti se pojavi izvanredna poslovna mogućnost da pare uložiš, imat ćeš odakle to da uradiš. Treća stvar, jačaš svoj karakter i samopouzdanje, tako i pravi sigurnost svoje porezi. Počito od juče. Njima dajemo male korake šta da rade. Sljedeći korak kažete morate učiti raditi na sebi, zatim malo primjenjivati to u srce netu i na kraju ćeš investirati novac, poznacima na ovaj investirati, kaparisati svoju buduću kupovinu kroz biznis model i te više trgovačke kategorije. Mi ih moramo gurati i stalno buditi njih jer oni nisu dovoljno motivisani. Tako. Sljedeća kategorija, njih ja kod mene imam najviše, a vi ćete reći dalje kod vas, to su filozofi. Ko su ti ljudi? Kako je to grupacija ljudi? To su ljudi koji svima dele lekcije šta treba da rade. Puni su skepticizma, ogovaraju svoje instruktore. A vidite šta njih odlikuje? Kao viši nivo svesti, a realizacija isto loša. Ali svima dele lekcije šta treba da rade. Skepticizam i tako da. To se zove, to sam baš, kako se kaže, stalno pričuje nekim velikim poslima, nikad ništa ne urade. I stalno filozofiraju, ali tako? Ili imate takvih u grupi? Aha, super. Tako je. Sljedeća grupa su takmičari. Sad ćete vidjeti u mojoj grupi te takmičare. Molim da ustanu svi ovdje vane tvoji koji su dali jump start. Ustanite. Ustanite još tamo. Evo ga, tamo još jedan. Ostanite. Branislav Bugarski je moj jedna posebna grana, znači lider koji fantastično zna da se takmiči i stalno radi jump startove. I šta je on radio? Prvo je on uradio jump start, a zašto naučio od mene? Pojenta da odmah za njim uradio gospodin Robert Keller, Irena, pa gospodin tamo Zoran Tintor, a Irena uradila 2 jump starta. Znači, to je pojenta dovezi bolje kod sebe. Oni su takmičari, još nemaju dovoljan nivo svesti da budu u ovoj kategoriji. Znate zašto? Osim Baneta, ostala gospoda imaju još uvijek neke svoje dodatne poslove.
i ne smiju da ih napuste i nivo svesti im nije još dovoljno visok da se bave samo ovim poslom. A su tu na prelazu u sledeću kategoriju, to su majstori. To su ljudi koji znaju, poznaju, imaju visoku svest, imaju visoku realizaciju i ljudi koji rade više nego što im se zahteva od njih. Više rade nego što se zahteva od njih i prave razliku i rezultate. Neću bude lažno štroman, tu sebe ubrajam, Roberta Paušića i naše lidere koji ovde rade. Kad radite ovaj posao, ovo morate znati u kojoj fazi vam se koji saradnik nalazi i kako da ih vodite i motivišete. Cilj je da imate što više ovih majstora. Evo ga, ekipa Banetova ide ovuda. A ove moram da dovedem u fazu tu i ove tu, pa da bi imao više majstora. I tako rastete kao grupa. Hvala, možete ovu tablu vratiti, pa ćemo... Još ću malo crtati za kraj samo. Tehniku zaključenja biznis modela. Znači, čak i ako otkrijete, ako ne otkrijete svrhu vašeg saradnika, šta mu može doneti biznis model u našem poslu, da oni postanu vlasnici svog života, vi nećete imati neku unutrašnju zadovoljstvo ni oni zajedno sa vama. Baš sam nekada razmišljam ovako, Bože, što ljudi proizvode farmakologiju, što proizvode lekove? Koji je njihov cilj? Pa da ljudima pomognu da ozdrave, ne? A kad bi razmišljali, pa svrha leko je da mi uzmemo pare od ljudi, ne bi ni proizvodili, ne. Svrha je da pomogu ljudima da budu zdravi. Moram da vam kažem, ovo sam ubacio ove slajdove, prosto ne mogu to da vam ne kažem. Pošto su danas kada vas je pitala Željka koliko ljudi ima iz Beograda, većina ljudi ovde nije iz Beograda, tako? Što znači da vi živite i radite u nekim manjim sredinama, tako? I ja sam isto u jednoj manjim sredini. Koja su pravila našeg grada? Robert nas je učio, uradi tri grane u svom gradu koje će da samostalno rade lepo i da vuku promet, onda otvori tri nova grada pa ćeš otvoriti tri nove države. Šta se dešava vama koji se učaurite i ostanete u vašem gradu? Počinjete da nazadite u našem poslu i počinjete sa izgovorima, ne znam koga da zovem, više taj zasićen je moj grad, je li tako? Evo moje iskustvo od pre neki dan kad sam krenuo za Suboticu, šta sam sve doživio i to sam ovde sebi stavio. I vas, dajem predlog svima vama koji se iz manje grada. Izađite iz vaše čaure, otići u drugi grad. Ali pogledajte koje sam ja zapaženja tamo. Ovo mi je Siniša Milovanov pisao na haubi mog auta prošle nedelje u ponoć, kad sam rekao, Siniša piše, ovo mi se sviđa iskustvo današnjeg dana. Kad smo otišli u Suboticu, novi grad, ljudi, nova energija, želim gospodinu Nikoli Miletiću da pomognem da razvijemo tu Suboticu bolje. Štete da tako veli grad nema bolju produkciju i tako dalje. Nikada u taj grad nemojte ići sami. Uvijek povedite nekog svog saradnika. To je sjajna stvar. Dalje, primenite pravilo 6-5. Baš sam rekao Siniši i Banetu, bili su sa mnom, rekao, e vidite, ja vam pričam teoriju na seminarima, a to Bog ju bi primenio u praksi. Šta je pravilo 6-5? Pravilno prethodno planiranje prouzrokuje povećanje produktivnosti. Kako smo pravilo 6-5 primenili? Pa naravno, svi su dobili zadatak koji su išli sa mnom, imaš, idemo u četvrtak i petak, na primjer, u Suboticu, telefone u šake i da pozovete što više kontakata. Idete sa mnom tamo od 10 sati, nema vas do pomoći kući, nema. I svi su zakazali termine i ja sam rekao, Bože, kako je ovo dobro, svi smo na terenu u novom gradu. Sledeća stvar je, učite na terenu zajedno sa njima kada mi je neki termin otkazan. E, gde si Bane? Na toj i toj sam da si GPS u auto, dođeš kod njega. Pomažeš i svom saradniku. Fenomenalno. Pre odlaska od svih saradnika koji nemaju nikoga, koji u stvari ne mogu da odlaze sa vama u drugi grad jer su vezani za nešto drugo, uzmite, kažite njima, pošalji mi SMS poruku, ime, prezime, telefon tvojeg potencijalnog kandidata i recimo, najavi me da ću ga pozvati kada budem tamo imao vremena. Šta se dešava? Racionalno trošite vaše vreme kada ste u tom gradu. Neko vam otkaže termin, vi uzmete telefon, pozovete tog čoveka. Od mojih saradnika, osim Dragane Gaković koji mi je dala, dobio sam jedno stotinjak poruka, sve sam ljude makar jednom pozvao. Zbog tog tajminga koji sam imao.
Jako je bitno otići pre podne u taj novi grad. Imate ceo dan pred sobom. Posle podne brzo i suri onda. Ovo mi je bilo najupečatljivije tamo. Kad ste tamo u tom gradu, vi ste samo fokusirani na pozive, na prezentovanje i da radite. Ne možete da idete kući malo da prilegnete, nemate gde. Nema lažne zone komfora. Ceo dan si tamo i znate kako je ovo deluje, ljudi moji. Ja sam oduševljen. Ja mladi stanik je bio sa nama, kaže on, ja imam samo jedan razgovor u dva sata. Rekao, vidi sad ovako, postavi sebe u sledeću situaciju da sam ja sad tebe ovako s tobom uradio. Evo ti 500 dinara, jedan helikopter, pa te odnesi u Vranje i tamo te ostavi u Vranje. I nemaš godinu dana, mrneš sa 500 dinara u džepu. Da vidiš kako bi našao i pozive i ljude i tako dalje, da? A kad ste kući, ukućeni, gunđivam ukućeni, u svom gradu stalno neko odlači pažnju, i ona kaže, ja sad sam umoran, morili su me u kući, idem malo da prilegnem. Toga nema kad odete u drugi grad. I radite efikasno, ljudi moji. Dalje, međusobno se bodrite između vas. Odjednom kada uredite puno termina, odjednom imate ispred sebe mnogo novih saradnika koji očekuju vašu pomoć. I vi sa njima idete planski, radite prezentacije i šta se dešava? Odjednom počeo produkcija da vam raste. Mnogo kandidata oko sebe. Još mi je Robert Paušić pomogao što je tamo držao javnu prezentaciju. Evo, sinje su moji ljudi, bili se Roberto tamo, danas su mi javili da su oduševljeni. Fenomenalno. Koristimo i sistem. Još jedna interesantna stvar, da kažem gospođi Grozdi koja ovde sedi, moja saradnica. Grozdo, ja ti se divim, kako razmišljaš. Zamislite kako ona dala Siniši preporuku. Ja se toga ne bi setio. Grozda je dala preporuku Siniši od njene ćerke, školski drug i taj čovjek je nama ljudi tamo ključni igrač. Kažem, Bože, pa ja nikad ne bi pitao moju ćerku za preporuku, ne znam, tamo pred engleski i tako dalje. I kažem, nikada ne znate u kom grmu leži zec. Mislim, išli na ključnog čovjeka preko Grozdine ćerke. Više školstvo druga. Fenomenalno. I tako da, kada ovako ovo spojite, u novom gradu više nemajte osjećaj kao u vašem gradu da ne znate koga da zovete, ne znate gde da idete. Znači, samo kratke rezime. U auto vaš ili sa dva auta, nekoliko vas, novi grad, pre toga obavite pozive, vidite kako posao ide. To sam malo ubacio, inače ovako neko iskustvo da podelim sa vama. Ajmo samo da se vratimo prodajni razgovor, jel da? Ljudi često, kada sam i radio ANC, ljudi često meni govore kao, mislim da mi fali zaključenje. 99% su u krivu ti saradnici, svima fali kvalitetnija prezentacija. Reći vam zašto. Radeći ANC sam naučio, kad je prezentacija kvalitetna, taj čovjek je već doneo odluku da hoće sa vama. Da kupi proizvod ili da bude sa vama. Morate podići nivo kvaliteta prezentacije gore, a ne, uopšte ne fali zaključenje. Kako ćete podići nivo? Više entuzijazma, više energije i tako dalje. Evo da pitate, evo Branislav Bugarski, može Bane reći samo par reći, on je prišao sa jednom mom razgovoru sa Belom i s jednom gospođom. Kaži Bane, kako se ta gospođa osjećala kada je došla sa nama, a kako otišla kuća? Samo reći će Bane, kako je on to doživio? Gospođa je bila skeptik, znači čim je došla, ona je odmah sa gardom nekako, nije bila za to. I ona je prvo što je rekla, to je da ovde treba puno firmi, treba otvoriti firme i šta je to i tako. Međutim, kada je krenula kući, Bogoljub je sasvim drugu stvar okrenuo, tako da je ona jednostavno otrčala kući, radosna, vesela, hoće da uzme biznis model i tako to. Znači, sasvim se preokrenula. Hvala. Znači, kod te gospođe nije meni falilo zaključenje, ja sam je prvi put video, nego je bila kvalitetna prezentacija. Juče je bila na javnoj ideje Robert držao u Subutici, dovela je jedno ili dvoje, ne znam Roberta koga je dovela, dvoje novih sa sobom. Zapišite koje su tri cilja prezentovanja koje morate imati stalno u umu kada prezentujete. Prvo je da otklonite sumnju vašem sagovorniku. Sumnju da hoćete poznati na da mu nešto prodate, da ga prevarite. Otklonite sumnju. Kako? Poslušajte 10 puta Roberta Paušića njegovu prezentaciju pa ćete naći te rečenice u toj prezentaciji. Otklonite njegovu sumnju. Druga stvar bitna je da mu ukažete poverenje sa vaše strane, da kažete, vi i ja ćemo, siguran sam, napraviti veliki posao u našoj firmi i siguran sam, pošto ste čuo sam se to i to, kad saznate potrebe, pohvalite čoveka
I na kraju mi kažete, ulijte mu, treća stvar je, ulijte mu samopouzdanje. Znači, prvo, otklonite mu sumnju, ukažite mu poverenje i ulijte mu samopouzdanje. On će ići sa vama. To sam ja sa gospođom koji je Banja prisustvovao razgovoru uradio. Zašto sam to uradio? Imam svest o tome šta sa njom treba da pričam. Dalje, znate, o ovom neću puno pričati, znate koje su četiri cilja na drugom razgovoru, na sledećem, na prodajnom razgovoru, kako hoćete, na follow-upu ili kako se zove, zaključenje našeg posla. Četiri cilja, morate imati ljudi na umu i tako raditi. Prvi cilj je razjasniti njegove nedumice. Koje su obične nedumice čeka posle prezentovanja? Ne razume profitna prava. Ponovno nacrtate taj trougao naš i objasnite. Prvo je znači otkloniti nedumice. Druga stvar je pokažite vaše rezultate. Treći korak je otklonite mu primjedbe, ako ih ima. I četvrto je pitajte ga za odluku. Sada to neću razrađivati, pogledajte na YouTube predanje Roberta Paušića Psihologija plasmana i otklanjanje prigovora, imate detaljno to obrađeno. Ali kad idete na taj drugi razgovor, morate znati ove četiri stavke, šta vi, kako vi to da vodite, kako da radite. Imao sam još jedno fantastično iskustvo u Subotici, da su mi došli na prezentaciju jedan bračni par koji radi drugi MLM. I sposobio se da radi za onu drugu konkurentsku firmu, neću da je nazovem. Evo vidite kako sam ih dobio posao, zapišite ove rečenice šta sam im radio. Da će to pomoći, vama ne znam, meni je to pomoglo. Pitao sam, koliko dugo ste u tom poslu? Koliko ste dugo u toj firmi? Drugo pitanje je bilo, koliko kod vas ima karijernih pozicija? Treće, koja ste vi karijerna pozicija? Četvrto je bilo, ako nije indiskretno, koliko ste vi zaradili ovdje za godinu dana u toj vašoj firmi? Peto je bilo, da se bavite još sa nekim poslom osim ovog. Šta ste propustili? Od početka. Koliko dugo ste u poslu, koliko ima karijernih pozicija, koja ste karijerna pozicija, koliko ste para zaradili u vašem poslu zadnjih godinu dana. Peto je, da li radite još neki posao osim ovog? I šesto je, to ne možete vi pitati, ja mogu, da se kod vas može osvojiti auto za manje od 4 mjeseca. Taj gospodin, ja kažem, ako mi na ova pitanja odgovorite pozitivno, ja odmah idem sa vama u tu firmu. I onda su počeli njegovi izgovori. Neće da mi kaže koja je karijerna pozicija, ne sme da mi pokaže koliko je zaradio. A ja kažem, vidite gospodine, pošto vi meni ne smete, ja vama smem. I na kraju sam ga dobio u poslu, pošto da me vuče za rukav. To su argumenti koje mi imamo u rukama, a drugi ljudi nemaju u drugoj firmi. I znači imao sam situaciju, kaže mi jedan čovjek, neću više da mi dolaze drugi ljudi iz zemlje, nema stalno teraju kontu. Ne, ti njih vodiš, ne oni tebe. Ako su oni došli tebe da slušaju, ovo ih pitaj. I ja vama kažem, ako taj posle takvih argumenta neće sa vama da radi, nemojte gubiti vreme sa njim. Idemo, momci, treba mi tabla opet, za kraj da vam nešto nacrtam opet. Kako iz biznis modela napraviti stabilne mjesečne prihode ili iz duga ka biznis modelu? Okrenuti list. On mi je pomogao Robert Kiyosaki, on je jedan od mojih omiljenih prijatelja u Beču, znate. Kad sam razmišljao o sebi, s kim, evo još nešto zapišete, znate Kiyosaki je onaj 4 kvadranta, većina od vas zna, tako? Postavite sebi pitanje, ko su ljudi u vašem životu i u kom se kvadrantu oni nalaze? S kojim se ljudima družite da tako i postavite? Ja ću reći savjet vama mladima, da? Naučite da prodajete biznis modele, ako su vam roditelji ukućeni u onom kvadrantu zaposleni,
Lepo, zaradite kao ja 200.000 dinara, otiđite sami da živite i počnite se družite sa Bogljubom, Robertom, Gocom, Ljiljom i tako dalje, jel da? I počnite da čitate knjige. To su moji najbolji prijatelji. Ja sam razmišljao, Beću, od koga ja mogu da naučim još nešto u životu? Mogu od ovih vrhunskih ljudi koji su ovde u Srcenetu predavači, od Roberta Paušića koji je čovjek uspeo više nego ja u životu, i od knjiga. Da? Ja sam to odlučio da radim. Evo, kada svaki mi je pomogao, pa sam ja to preveo u SNS, sigurno će vam se ovo dopasti. Napravite oko kolonu, svi vi koji sedite ovde, mi ljudi imamo neke prihode u našem životu, ali tako? Pa svi ljudi u životu imaju neke troškove. Samo ću kratko reći kako oni siromašni ljudi iz socijala žive. Dobiju neki prihod od roditelja, ako žive na budžetu roditelja ili socijalnu pomoć, i kroz sklonu troškove sve potroši u životu i na kraju ne ostaje ništa tako. To mi je poznato. Srednji kadar još gore prolazi. Prihod dobije u firmi za koju radi, kroz sklonu troškova odu dole još malo, uzmu kredit ili kreditnu karticu, tako, pa se onda vrate u sklonu troškova i sve zajedno potroši. I onda dolazi u problem kada ostanu bez posla, ko će njima da plaća kredite i kreditne kartice i ko će da im plaća troškove? Ili ovi siromašni ako ostanu bez prihoda? Ajmo mi da vidimo, vi koji nemate u sali biznis model, vam rešenje kako ćete ga iskoristiti za vas. Kad idemo kroz sklonu troškovi, doći ćemo do ovde do... Ovde je vaša imovina. Ovde će vam staviti vaš dug. Možete usputiti još zapisati jednu rečenicu. To sam ja sebi zapisao, pa sam otkrio nešto kod sebe bitno. To je, ako hoćete da provjerite koliko vredite kao čovek, proverite koliko stvari imate na vašem imenu, u vašem životu. Toliko vredite. Ako hoćete da provjerite koliko ste napredili u životu, proverite koliko imate stvari na vašem imenu i još je bitno kako ste do tih stvari došli. Koliko stvari imate na vašem imenu u životu. Šta je to na vašem imenu? Da je neka kuća i tako da je. Tako je vlasništvo. To je imovina. Idemo ovako. Pre ovoga ću još nešto, pa ću se vratiti. Evo kako je objašnjeno biznis model, kako sam prodao više od 50 komada, da znate. Ovo da vam kažem što ja budem sada radio, nemojte da me slušate. Proverite sa vašim instruktorima da li to funkcioniše kod vas. U redu? 350 evra su, kod nas u Bečiju, mesečni troškovi jedne prosječne porodice. 350 evra su mesečni troškovi, ili tako? Na godišnjem nivou to izađe 4200 evra da jedna porodica potroši za jednu godinu, ili tako? Kada to pretvorimo u 5 godina, to je 21.000 evra koliko treba za osnovne životne potrebe jednoj porodici. Ako ta porodica odluči da tih 21.000 evra troši u našim partnerskim firmama, i ako uzmemo da je prosječan popust koji daje te partnerske firme 10%, onda dobijemo onu našu formulu 10% minus 4%, to je 6%. 6% od 21.000 evra vi možete da uštedite na vašem računu akumulacije, na našem računu štednje, to izađe grubo govorim 1200 evra. E sada, uzmete biznis model koji košta kod nas 1200 evra i ja vam pomognem i uradimo, uz moju pomoć i vaš rad, uradite 33 biznis modela prodate. Puta 567 evra sam računao da donosi prosječan biznis model zaradu, to je 18.700 evra vama zarade u džepu. Možete da pratite... Na 18.700 evra aktive dodaćete ovih 1.200 evra koje ste se nalazili na vašem, izađe 1.320 evra, nalazili na vašem računu avansa, još više dobijete. I to sve zajedno, to je 20.090 evra koje vi zaradite radići ovaj posao i ne morate da čekate 5 godina da vam se, da toliko potrošite i da vam se sakupi na računu avansa, računa akumulacije, pardon, toliko. Znači, vaš život izađe faktički džabe, ali
ko radi 33 biznis modela, on je najmanje kod nas treća karijerna pozicija, koja ako pravilno radite, donosi oko 800 evra stabilnih mesečnih prihoda, tako da ste vi u debelom plusu. Ako vam kaže sagovornik da mu ovo nije jasno, ponovite mu još jednom. I sad on kaže, pa znate, ja nemam 1200 evra da startujem, a sam vas razumeo jako dobro kako to funkcioniš. Onda se vratite na ovo što sam malo pre nacrtao i kažete, ajmo sad da vidimo ovako, jer vi imate negde da pozajmite 1200 evra ili da se zadužite da vi krenete sa mnom radite i kako iz vašeg duga možete da imate stabilne mesečne prihode. I, kažete, i on kaže, ajde, snaći ću se. Uzmete 1200 evra duga, da li pozajmite ili ne znam, bilo gde se snađite. Čim smo mi vama postavili biznis model, vi imate na računu vaše imovine 1390 evra na računu avansa, tako? 190 evra sami od sebe zaradite. Onda ja kao instruktor sa vama uradimo listu poziva i tako dalje i napravimo cilj da u prvom mesecu vašeg rada uradimo, što uz moju pomoć kasnije samostalno, 20 razgovora kroz naš posao. Znači, 20 razgovora radimo. Bolje u jednoj nedelji ili dve, ali ajde nek bude na mesečnom nivou. Kroz kvalitet rada mi dobijemo da svaki 10. razgovor donosi jedan biznis model, tako? Ako je 20, znači uradit ćemo dva biznis modela za tih mesec dana, a dva biznis modela nosi nama zaradu oko 1000 evra, grubo sada računam, tako? I onda od ove, iz ove imovine radimo 20 razgovora i u kolonu prihodi dolazimo do zarade od 1000 evra. I sad ja kažem ljudima ovako. Vidite, sam po sebi ovaj dug, vaš ili biznis model, uopšte nije sporan. Da je to kapara vaše buduće kupovine, da li vi to zovete kao investicija, sve jedno mi kako vi to zovete. Ovo uopšte nije sporno da li je to funkcioniše. Samo je sporno da li ste vi spremni da sa mnom uradite 20 razgovora. Od ovih 1000 evra koje se vi zaradite u prvom mesecu kada stavimo i počnemo da radimo, lepo uzmete 350 evra pa stavite u kolonu troškova, pošto smo malo pre pisali tamo da vam je mesečno trošak 350 evra, tako? Evo vam potrošite 350 evra. Ostatak od 1000 evra potrošite, platite dug od 400 evra, tamo smanjite taj dug, tako? I u kolonu imetka dodajte 250 evra, počinje vam polako da vam raste imetak. Idemo još jedan mesec, isto to ponovimo, kad uredimo 3 meseca u zastupno ovo, šta se dešava? Duga više nema, a vaša kolona imovine polako raste svaki mesec ili možete trošiti. Ako ste spremni da ovo radimo, ja sam spreman da vam pomognem, idemo u ovaj projekat. Ako niste spremni, nemojte ništa da uplaćujete, idite u kafanu, popijte pivo i čekajte penziju. Tako. Ako vam ovo što sam sad objašnjavao nije detaljno jasno, vidjet ćete kod medija na snimku, pa proučite još jednom. I za kraj, osobina velikih ljudi je da drugima postavljaju mnogo manje zahtjeva nego samom sebi. Ja se uvijek tako ponašam. Nikada ne tražim od mojih ljudi, nek vam potvrde, da urade nešto više nego ja. Prvo ja uradim, pa onda njima pokazujem. I takođe, kad neko kaže on je besposlen, nikada nisi besposlen kada si spreman da nešto novo naučiš. I za kraj zapišite jednu lepu rečenicu koja kaže ovako. Nikada nemojte u životu trčati ili tragati za novcem, već tragajte za znanjem. Zašto vam Robert Paušić govori da prvi mesec dana treba da učite ovaj posao, da ne očekujete velike rezultate? Znači, nikada nemojte u životu trčati za novcem, nego trčite za znanjem, a to je resurs koji vam niko nikada ne može ukrasti. Bog bi je to radio 20 nešto godina u direktnoj prodaji i zato sam tu gde jesam i kompetentan sam da vam danas prenesem znanje i u to ime vam želim puno uspeha u našem SCNET-u. Thank you.